Evo da čujemo, vaš utisak sa utakmice. Pa kao što smo znali pre početka ovog meča, meč je ovaj okarakterisan kao derbi i to bi bilo danas, videli ste sami, jedna tvrda utakmica, lepa za gledanje, dosta golova. Možda je i realni, najrealni rezultat 2-2 posle onog viđenog. Mi smo malo posustali u drugom poluvremenu posle vodstva iz nekog ne znam kog razloga. Dozvolili smo da Pirot preuzme inicijativu prvih 20 minuta, da smo primili dva gola. Posle toga videli ste sami kako je bilo, imali smo šanse, nismo iskoristili. U suštini nije bilo loše. Šta želim da vam čestitam? Da čestitam od trenutka kad smo došli. Znate, izlaze svakakve priče, živimo u Srbiji. Od trenutka kad smo došli, ja 37 godina radim ovaj posao, strašne stvari, maltretiranja sam doživljavao, svaka vam čast na dočeku, svaka čast na atmosferi tokom utakmice, svaka čast na atmosferi na tribinama, dakle, sve je bilo u najboljem redu i vama svaka čast, debitant ili povratnik u ovu ligu, svaka vam čast, zaslužili ste sve čestitke. Hvala puno, hvala puno i vama, vi ste bili ovi dobri gosti. Nadam se da ćemo u daljem periodu i mi i vi da budemo gore visoko na tabeli i to je naš zadatak. Evo vam ruka i sve čestitke. Prijetno.